Za sada je 4-4, idemo na našu drugu kandidatkinju. Druga pesma od Cece. Da li si nekad do bola voleo? Njena omiljena pevačica je Jelena Tomašević. I na nju se ugleda, jel tako? Tako je. Kako to da nije izabrala neku pesmu od Jelene? Malo predelila se za folk. Na ti moje sviću zore, da čutanje